malo pre baš rekla, sad ćemo. To sam ja rekla juče njima. Danas im je, kad su čestitala mjesečnicu, su rekao sad će da dođe torta ili mafin. Ja isto baš malo pre komentarišam, rekao sad će mafini da stignu, oni mi imaju kome, kome. Onda juče Aleksi je odam govorila da im je danas mjesečnicu. Posljednja mjesečnica. Da, poslednja mesečnica. Pa da. Ko je sad u vezi u kući? Anđela i Sandra. I Dalila je ovaj, Dejan i Alex. Pa ja iskreno računam da su i Dalila i Car u vezi, ali kao je. Pa ja uvijek računam da su oni u vezi, ja ne znam. Ja sam ubjeđena da će oni u subotu biti zajedno. Ali su oni raskadi kad nismo bili dva meseca zajedno. Nije, nego, da, ono kad je Maja bila. Da, ono kad je bila ona sa Dejanom. Da. S Majom. Da. Ovo su se ostali bile onako kraće, po par dana i to. Ovo je Mića, kad ga vidimo ovako, samo ide jedan čist. O toliko devojaka. Njima je teško što njima.